Ima. Borio je lijevo kutiju i čujem da mu je to. Zalijepio sam ga, ubio sam ga! Jedan se pope u ruševne. Bomb set. Hold for detonation. Samo radi. Pa nešti pojma. Nešti pojma kad je bio kineski miš. A to je bilo za plakat. Ništa nije mogao pogoditi. Odličan je bio, ne znam. Evo i vamo, brate, svi su štitove uzeli. Svi idu na. A znaš koliko ih je? Majke mi, znaš koliko ih je svi sa štitova. Jes, jes, jes. Evo vam, samo vidite. Jebali smo im znanje. Šta bi? Sad ćemo da vidimo. Ispalio ga, vidimo, vidimo. Gledaj sad ovo. A, hakirao si. On palio metak u njegov klimo. Kad sam odmora nije ovako znao. Pet jebate lebe. E, a ja tu s gamebo na prozoru čekam gdje neko, nema niko, nema niko. Krenem hodnikom i izađe snajper. Proša Janu učionci. Lako, čekajte, nemojte ginete. Evo ga, izaša već vamo. Pas gamebo leđe. Baće on, baće on smoke, pasta se. A jebuti. Ma ne mogu, evo ga vama, pa kako me ovako nađi, vi da vidim. Peća nam gdje ću li. Ma bježi, je. Samo što ne slaži. Jeste, rekao. Ja nisam čuo to. Bro, rekao. Eto ga, eto ga. Bravo. Ma bravo. Ja, ja, ja. Uči radar. Imaš ninja, sve u ključ. Nemoj ništa, nemoj ključ. Eno ga, eno ga. Gdje je? Ma ko da je izašao vam lijevo, ja sam ga vidio ondje na plato. Ma nije, nije na plato. Idi, idi na švoj, ide švoj, ide plantač. Pa lako plantač. Eto ga, leži, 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 leži na spawnu. Eto ga, leži, vidio si ga. Na spawnu. Eto ga. Puca. On je AFK. Sad sad sam sam. Ubi me i ovo majku mu. Gdje ode frajer, brate? Jembo jedan je proša. Pak vidite, pak vidite, koji nam staj? Pa se... U bankini gore šteka. Containers. Enemy movement!
have a personal...